Ćao, ja sam Jelena i sad vam pričam o stvarima koje radim kad sam sama kod kuće. Ili kad mi je dosadno, ili kad odugovlačim, da. Prva stvar koju naravno svi vi radite, ujedno i ja, jeste ble na telefonu. Potrošim sate i sate igrajući igrice ili na društvenim mrežama i da. Ne sviđam se što toliko vremena provodim za telefonom. Jer ne više stikram s tobom! Ti imaš veliki ekran, nije fair, zato i gubim. Gubis je, si navikla da gubis. Početnička sreća, ipak si noob, nemaš pojma, samo te hoće sad. Uk tebe si on realno pobedujem te, a ne mogu ni prste da pomeram. E, ovo je posljednja partija da igram s tobom, najozbiljnije. Naravno, i mene bi bilo sramota. Zalivam svoje male kaktusiće, iako su kaktusi, ne moraju često da se zalivaju, da moju sreću, pošto bih svakako vjerovatno zaboravila. Vidite koji su mi kaktusi preostali i vidite koji su najjači, znači ja imam najjače kaktuse, jer oni koji mene prežive, onako spremni su za razmnožavanje, razumeš, gajim novu, najotporniju vrstu kaktusa ikada. Ti si moja ljubav? I ti si moja ljubav. Hoćeš i ti malo ljubavi? Ko se sjeća kako mi se zovu kaktusi? Komentarišite ispod. Čistim stan. Da. Ja kao uredna osoba, znam da je teško zamisliti. Žao mi da vas razočaram, vjerojatno mislite da meni je onako ceo život u neredu, ceo stan u neredu, sve u neredu, ali ovaj, nije tako. Mislim, razumijem zašto to možete da mislite, ali ne, nije. Sad gledalce moje, najlepše na svijetu reci mi koje. Šta se tripuješ glupačo, nisi ti? Samo vas trolem. Dobro ljudi, nisam baš toliko skrenula. Da, crtam, vi svi znate kad sam ja trebala da učim još ranije za algebru, da sam ja crtala zečeve u sandvičima zato što mi je to bilo mnogo zanimljivo i moji fanpage-ovi bukvalno mi ne dozvoljavaju da ja to zaboravim. I da, ništa se nije promijenilo. Dalje crtam najnasumičnije stvari moguće. Da vežbam! Dosta sam se zezila, sad je vreme da napokon izgradim svoje letnje tijelo, sad ću nađem neki tutorial i sad ću da pratim, sad ću znači svaki dan ću da pratim neke vežbe na tutorialu. E. Ova devojka je lepa, valjda ona zna šta radi. Vi svi znate koliko se ja trudim da vežbam, da izgradim to letnje tijelo, što se na kraju ne desi zato što me sputavaju krofne. Šta? Lato mi imam baterije. Marija, zbog tebe mi je nestalo baterije tvoje glupe igrice. Onda ban imam neki punjač. Punjač, kažeš? Znate li kako sam mogla da izbegnem ovo? Znači, ekstra sesija, ja tamo naručim da vežbam i nešto desi da ja ne mogu da vežbam. Jer sam potrošila glupu bateriju na Mariju, hvala Marija puno. Nisam kriva što sam kao vatra ziva. Kako mogla se ne desi? Mogla sam da imam prinosivi punjač, zato što realno ko će bljeti nad utičnicom sve vrijeme. Pre neki dan sam live-ovala na Instagramu taman, vas je došlo 500 da mi gleda i naravno da je meni pukla baterija, da je prestao live, da nisam mogla ni da ga sačuvam, bukvalno sam prsla. Ali postoje način da sam mogla da dobijem taj prenosivi punjač, zato što trenutno imamo promociju, da, čuli ste promociju, imate šanse i vi da osvojite prenosivi punjač ili duks ili novčanik ili nešto slično, tako što ćete da uzmete Coca-Cola od 0.5 i 0.33 litra, znači i flašice i limenka. U promociji učestvuju i Coca-Cola i Coca-Cola Zero pakovanja i sve što treba da uradite jeste ispod zatvarača da nađete kod i da ga unesete u WOW aplikaciju, kao što vidite ovo je naš logo WOW aplikacije. I imate opciju da birate da li želite instant nagradu, tu možete da dobijete prenosivi punjač, ili biste radije vouchere za Gigatron, Shoestar ili Sport Vision. Tako da promocija traje od 10. novembra, da preporučujem da skinete ovu aplikaciju, da unosite kodove i onako ko zna možda vam se posreći. I da, vidimo se u sljedećem klipu.